Dobrodošli u novu epizodu podcasta u Arku. Mi smo Flex alumnisti koji sada gostujemo sa našim znanjem i našim iskustvom. Hteo bih da se predstavim. Moje ime je Vukašin. Ja sam alumnista Flex programa razmene 2012-2013 i ja sam trenutno alumni program koordinator ovde u Srbiji. S nama danas su Marija. Da li se možeš predstaviti? Da, naravno. Zdravo, ja sam Marija. Marija Takić, pozorišna producentkinja i menadžerka u kulturi iz generacije 2017-18 i radim u kulturi kao konsultantkinja. Hvala Marija. I takođe s nama je tu Đorđe. Ja sam Đorđe Đorđević. Ja sam alumnista u ITILI programa Young Transatlantic Innovation Leaders Initiative. Imao sam svoju firmu, po struci sam politikolog, sada sam u IT-u i radim kao biznis konsultant. Hvala Đole. Vi ste bili predavači na jednoj naših radionica. Jedno 10 godina smo imali radionicu međunarodnog tipa, zvan Ideal. To je spajao naše alumniste Flex programa ovde na Balkanu. Imali smo sreću da vi budete jedni od naših predivnih predavača. Marija, koja je bila tvoja tema na Ideal radionici? Pa moja tema je bila art, culture i storytelling i bavili smo se kulturnim nasleđem i time kako možemo naše lične priče i neke priče o našem kolektivnom identitetu u stvari da prikažemo i da očuvamo kroz te neke community inicijative, umetničke inicijative, tako da nam je to u stvari bilo kako da pravimo te programe koje čuvaju naše nasleđe. Hvala Marija. A Đole, ti? Ja sam sa svojom ko-mentorkom Angie držao temu finansijske pismenosti, preduzetništva i komercijalne diplomatije, gde smo želeli baš te mlade ljude koji su sada na početku svoje karijere prvo da upoznamo kako da upravljaju novcem, zatim kako mogu da štede, pa onda ako su spremni kako mogu da investiraju i na kraju preduzetništvo kao ultimativni format investiranja u sebe i svoju ideju, osnove preduzetništva, kako prvo osmisliti ideju, kako validirati ideju na tržištu, sve do toga kako pokušati da se ta ideja proda dalje, tako da bilo je vrlo, vrlo zanimljivo iskustvo i već sada vidimo da je dosta tih mladih došlo sa nekim već idejama, ali su umeđu vremenu te ideje unapredili i već sam dalje u kontaktu sa svima njima i mnogo mi je drago da im je odgovaralo. Predivno. Dao bih mali background za sam Ideal. Koncept njega je da sakupi mlade alumniste ovih programa razmene na Balkanu i da oni dele zajedno znanje nekih naših starih alumnista svih programa, možda američke ambasade, mogućih, i teme su se birale svake godine na osnovu interesovanja mladih. Tako da ste godine kad ste vi bili, u stvari mladi izabrali te teme. I ti kad kažemo mladi, u našem slučaju Ideala, mladi su bili između 18 i 24 godine, znači srednjoškolci i studenti, i gledali smo da prilagodimo program njima. Sad danas bih hteo jako da razgovaramo o tim neformalnim predavanjima, neformalnoj edukaciji i želim da podelimo to znanje drugim mladima i drugim stručnjacima ako žele da urade nešto isto za svoju zajednicu. Tako da, baš prvo pitanje, kad ste videli poziv za tu Ideal radionicu, kako ste znali da je sama tema odlična za vas? Pa, što se mene tiče, ja sam baš štrebala na tu temu nasleđa i to je meni jako blisko jer sam se ja nekako uvek osjećala otuđeno u ovoj zemlji i u stvari na mom fakultetu dramskih umetnosti, kad smo mi krenuli da istražujemo malo našu istoriju, kulturu i tako dalje, mnogo sam se povezala sa tim, pronašla i to mi je bilo blisko da podelim i sa drugima, u smislu koliko ne treba bežati od toga, posebno u današnjem tendenciji globalizacije i da sve nekako postaje trend, da posebno ako neki ljudi žele da se bave umetnošću, stvaralaštvom, da čuvaju i to njihovo autentično što imaju, neko i njihovo poreklo i to iz čega dolaze, jer to jeste deo tebe, način na koji ti odrastaš i mislim da ne treba bežati od toga, nego ga baš inkorporirati i koristiti ih u stvaralaštvu kada hoćeš da pričaš neku svoju ličnu priču. I onda kad sam videla taj poziv, ja sam bila u fazonu, pa ja o tome znam, ja sam oko toga strastvena i zašto ne bih podelila to sa ljudima.
Đole, a ti? Da li slično iskustvo? Rekao bih slično, ja kao neko ko je završio političke nauke posle međunarodne odnose na masteru i ko je promenio svoju karijeru u potpunosti i prešao u biznis, nekako sam često su me ljudi pitali pa kako si to uspeo, dosta ljudi dan danas sa fakulteta koje vidim kada im kažem čime se bavim, oni su uglavnom pa nisi u struci, ja sam srećan što nisam u struci, tako da želim da podelim to uvek sa ljudima koji su baš u tim godinama kada treba da odaberu ili da započnu neke prve korake svoje karijere, da im podelim da to nije neki bauk, možda su bili u srednjoj školi i mislili da ih nešto zanima, ok, to promeniti i baš ta tema koja je bila oko finansijske pismenosti, preduzetništva i komercijalne diplomatije, meni je to bilo mnogo interesantno zato što znam koliko sam ja morao da učim kroz prvenstveno savjetovanje sa iskusnijim prijateljima, poznanicima, kolegama i takođe da istražujem sam na internetu, naročito što se tiče kako upravljati novcem, prvo na ličnom planu, pa onda posle kada sam osnovao firmu, kako to raditi kroz firmu. Jednostavno mislim da osim ako se ne studira možda FON ili ekonomski fakultet, neki fakulteti koji se bave poslom i poslovnim temama, naše formalno obrazovanje, ne samo u Srbiji, pošto mi ovde govorimo o polaznicima iz 8 zemalja sa celog Balkana, generalno formalno obrazovanje ne pruža taj vid edukacije koji smatram da je vrlo neophodan za svakodnevni život. Tako da, meni je baš bilo zanimljivo da podelim svoje iskustvo kao neko stariji, kao neko ko možda ne zna naravno sve i nije neki baš stručnjak u toj oblasti toliko, ali kroz ono što sam ja naučio na nekim sopstvenim primerima da pokažem tim mladim ljudima i ono što meni bilo jako drago jeste da je feedback bio pozitivan, da su oni potpuno se identifikovali sa tim i dosta su razumeli i već su sada počeli da prave svoje planove kako će da štede, kako će da investiraju ili kako će započeti svoj biznis i mislim da je to glavna stvar koja me motivisala. Ja bih želao da sam imao takav program kad sam bio u njihovim godinama i bukvalno kada sam pravio zajedno sa mentorkom Angie ceo silabus, nama je glavna ideja bila hajde da uradimo nešto što bismo mi želeli da smo imali u njihovim godinama. Fenomenalno. A kako je samo izgledala sama radionica? Kako tipa, koliko dugo je trajala? Pa, sam konkretan deo radionice je bio 2 puna dana, ali inače mi smo bili održali su u Skoplju ove godine, bili smo tamo skoro 7 dana, mi smo kao mentori došli par dana ranije, pripremali sve interaktivne vežbe, smo testirali sa našim drugim kolegama, usavršavali. Nakon ta 2 dana radionice, svi polaznici su išli u jednu osnovnu školu gde su pravili mini program da prenesu to znanje koje su dobili kod nas svojim mlađim kolegama, dakle klincima u osnovnoj školi od 3. do 8. razreda i meni je to bilo posebno zanimljivo i posebno drago zato što mislim da upravo to kroz praksu se najbolje uči, odnosno kada ti učiš nekog drugog o nekoj temi, tada najviše i naučiš o toj temi. Mi smo se generalno trudili tokom ta 2 fokusirana dana da imamo što više interaktivnih radionica, da to bude što manje katedra, dosadno predavanje gde mi dvoje starijih kolega uhvati, drži slovo i čita sa slajdova, već baš smo se trudili i čak smo i u toku same radionice modifikovali i ubacivali neke nove aktivnosti kada smo videli da žele i diskusiju, kada imaju neke teme koje ih posebno zanimaju, koje mi možda nismo planirali da pokrenemo toliko, išli smo priličnom dubinom, tako da smo se trudili da ostanemo fleksibilni i mislim da je to bio pravi pristup, jednostavno oni su to znanje zaista upijali i što je meni bilo mnogo drago, nisam video nikoga da koristi telefon tokom 2 puna dana, mi govorimo ovde o generaciji Z koja ne može da živi bez telefona, tako da smatram da je bilo uspešno. Dobar primjer uspeha. Marija, a pre nego što si ti bila na Idealu, znači dok si dalje pripremala program, šta si videla kao najveći mogući problem sa samom publikom, sa mladima, kao šta si htela
da rešiš? Nama su to, mi smo to više u konsultaciji sa organizatorima ideala išli najviše od toga jer ipak pričamo o kulturnom nasleđu i pričamo o nečemu što dosta ljudi nekako malo se možda jače osjeća povodom nekih tema i onda je bilo to u smislu mi pričamo o baš dosta različitih kultura, to je ceo Balkan i znamo istoriju Balkana da nije baš uvek najsjajnije da se ljudi slažu i onda je bilo u smislu kako pristupiti tome, a da se izbegnu potencijalno da se neko ne oseti. Ugroženo radili smo ja i moja komentorka je bila iz Bosne, tako da smo malo pokušavale, mislili smo kao da neće možda izaći neki potencijalni konflikt kada govorimo o identitetu i uopšte životu na Balkanu, ali ideal okuplja, mislim ne znam kako smo to prevideli, ideal je okupio ljude koji su u stvari jako otvoreni, jako su želi da znaju i zapravo su se i preko tih razlika koje svi imaju povezali i napravili još lepšu stvar u tim nekim zajedničkim aktivnostima koje su imali nego što smo mi čak mogli da anticipiramo. Tako da u stvari je bilo, to je bio trenutak kao kako pričati o identitetu u sobi sa toliko različitih pozadina. A druga stvar u stvari jeste bila to kao kako ne držati ex katedru za nešto što je toliko temeljno i toliko zahteva istorije, nešto što ja izučavam 4 godine i još mi treba vremena za to, kako to sve u par dana sklopiti. Tako da jeste bio taj izazov, ja se sećam, ja sam na početku napisala kao 45 minuta govora i onda su mi rekli kao 20 minuta maks u cugu. I onda je to bila adaptacija, u stvari meni je to puno značilo jer sam shvatila da su oni mnogo više saznali iz tih 20 minuta nego da sam zadržavala sve to što sam planirala da kažem, jer su ukačili suštinu i to je takva tema da ti u stvari nemaš tačno netačno, nego je sve do tvoje lične percepcije i do toga kako ćeš ti da istražiš to neko seme koje ti mi damo na početku. A da li imaš na primjer te neke interakcije, te grupne aktivnosti koje je baš spojila tako različite ljude zajedno? Da, imali smo pričali smo o narodnim nošnjama, ali smo bili u fazonu ok, šta bi bila neka narodna nošnja, generacije Z, znaš kao šta mi sad kad za 100 godina neko pogleda 2024. 5. ne znam koja je bila beše i kako biste vi neki identitet vaše generacije sad zamrzli u vremenu i onda su to povezivali su se recimo ekipa iz Albanije se recimo sa ljudima iz Srbije su se jako povezali kao mi imamo isto Adidas trenerke, znači tako neke stvari su bile zanimljive pa su ubacivali pa su bili kao ova naša nošnja izgleda slično kao vaša pa su googlali pa su se upoznavali pa je to bilo baš fino i to je nešto što se sećam da mi je dosta ostalo. I to se isto desilo random, spontano, da su svi krenuli da uče plesove jedni drugih. To smo kao u pauzi. Mene je to recimo bilo drago, ljudi nikad nisu odlazili na pauzu kod nas. Mi ako napravimo pauzu, kao ostanu da rade nešto tu, nastavljaju na svojim projektima, pričaju i to mi je bilo baš fino. To je dobar pokazatelj, da im je zanimljivo. Da. Telefon i pauza, nisu pobegli na pauzi. Tako. Fenomenalno. Ja mogu da kažem, meni prvenstveni strah bio da li ćemo uspeti da se povežemo. Zato što, da kažem, i Angie i ja smo ipak bili malo stariji od ostalih mentora i veće razlike u godinama. Meni je bilo, nisam toliko radio sa tom generacijom. Držao sam radionice uglavnom starijim ljudima, mislim starijim od njih i glavni izazov mi je bio znam koliko je attention span kratak, znam koliko je teško održati fokus, da li ćemo imati zajednički jezik, da nešto što je prilično, kada razmisliš, pričamo o novcu, da, to može bude zanimljivo, ali pričamo kako štedeti, koju banku izabrati, pričamo o porezima, to su dosadne teme, realno, i kako im zadržati interesovanje na tome i to mi je bio glavni strah, ali upravo ono što si ti, Marija, spomenula, organizatori imaju toliko iskustva u tim radionicama, su vam davali jako konkretne savete. Smanjite ovo još više, pokušajte ovo da učinite interaktivnijim i mi smo se zaista trudili i čak i kad smo imali 20 minuta da mi pričamo, uvek smo otvarali diskusiju i pustimo da nas povede diskusija gde oni žele
vidimo šta su njima bitne teme i na taj način im držimo interesovanje, a opet pokrivamo većinu, nismo mogli da pokrijemo apsolutno sve što smo želeli, na kraju su dobili materijale za kasnije, za one koji su želeli dublje da razumeju temu, ali mislim da je upravo taj pristup i veliko iskustvo organizatora doprinalo da taj najveći izazov koji smo imali, makar u našim glavama, da neće biti zainteresovan ili da im nećemo držati pažnju, to je vrlo lako bilo prevaziđeno. Fenomenalno. Kao deko iz te strane organizacije, sećam se da je najvažniji savjet baš da kao što više interakcije, što više tog korišćenja, tog znanja odmah na licu mesta, da ljudima bude zanimljivo i već pristupačno. Tako. Da nauče. A onda bi se vratio, da li ste vi imali neko neformalno iskustvo ranije koje vam je mnogo značilo, možda za vas lično čak? Pa ja sam u domenu neformalne edukacije od 2011. godine, tako da ili sam bio polaznik ili sam organizovao različite vidove. Ja sam još tokom svojih studija politikologije organizovao beogradski model Evropske unije i to je nešto čime sam se ja bavio 7 godina. Mi smo kroz simulaciju Evropske unije učili mlade tada iz celog sveta, uključujući ljude koji su dolazili iz Sjedinjenih država u Srbiju, šta je Evropska unija, kako Evropska unija funkcioniše i to je nešto što je, ja sam prvenstveno uvek kažem, naučio sam mnogo više o tom kompleksnom sistemu kroz tu simulaciju nego što sam naučio na fakultetu iz jedne jako dosadne knjige koje smo morali da čitamo. Tako da, iako sam ja organizovao to, kroz to sam i učio, ali istovremeno 2016. godine kada sam promenio svoju karijeru i kada sam polako prešao u IT i biznis, ja sam upio sve što je moglo da se upije. Ja sam jako srećan što sam bio tada deo ICT Huba koji je bio, ja bih rekao, jedan od vodećih prostora u Beogradu koji se bavio neformalnim obrazovanjem, što za preduzetništvo, što za tehnologiju i ja mislim da sam učestvovao na ne znam koliko i hakatona i meetupa i različitih konferencija i samo sam upio kao sunđer kad god postoji neka mogućnost, ali naravno najviše su mi pomogle aktivnosti gde nisam samo slušao, već sam aktivno učestvovao i nešto doprineo ili sam organizovao ili imao neki konkretan zadatak na kom sam radio, tako da je to generalno, ja sam veliki fan i ljubitelj i zagovornik neformalne edukacije, mislim da je to nešto jako dobro i mislim da je generalno ideala gde mi koji imamo neku zajedničku poveznicu, a to je naše učešće na programima u Americi, možemo da podelimo naše iskustvo međusobno, nisu tolike velike razlike u godinama i upravo zbog toga mislim da je program poput Ideala nešto fantastično što zaista može mladim ljudima dosta da pomogne. Hvala. Da li se slažeš, Marija? Pa slažem se, meni je samo najviše žao što neformalna edukacija nije formalna edukacija, zato što ja sam mnogo više učila iz neformalne nego iz formalne i ne znam što se i dalje razvija neformalno i stalno se stavlja akcent na neformalno, a formalno ostaje iste već kao stotinama godina unazad. I onda mi je to malo mi do toga gde su ljudi koji drže to formalno obrazovanje, zašto se oni ne pocimaju da nađu te različite načine, jer ja se slažem, meni je isto, jer ja sam kroz cijelu svoju istoriju, to i Bimun, i Petnica, i Flex mi je tu mnogo, i svi programi koji su posle s Američkim savjetom kad sam ostala, pa sam išla na sve što se nudilo. I recimo pre Flexa sam se sve nekako ja cimala da tražim, da nalazim, da se prijavljujem i tu mi isto fali malo institucionalne podrške, recimo gde su da škole mogu da kažu ljudi ovo su vam programi cele godine, to se dešava tu i tu idite, jer ti nemaš kako da saznaš ili si u tim krugovima ili nisi. I onda sam tu malo, koliko je to neformalno obrazovanje onda i dostupno ljudima u smislu da znaju da je tu, posebno sad kad je toliko teško zahvatiti pažnju nekom, znaš kako da kažeš kao ja dođi da učiš na zabavan način, znaš kao neće tako lako. Ali ja se slažem da ja sam sad ovde gde jesam baš zbog
svih svojih neformalnih iskustava u neformalnom obrazovanju i ja bih voljela da nađem način kako to da uđe u stvari u formalno obrazovanje. Ja bih samo tu želeo da dodam još jednu jako bitnu stvar. Formalno obrazovanje nas uči određenom programu koji se nije menjao stotinama godina, čast izuzecima i institucijama i konkretnim profesorima koji se trude da to promene i da učine to zanimljivijim. Ono što mislim da je jako bitno napomenuti da neformalno obrazovanje je svuda oko nas. Zapravo ljudi kada izađu sa fakulteta oni imaju to formalno teorijsko znanje, osim ako nisu učestvovali na programima poput Ideala, Bimuna, Beuma i svih ostalih sličnih mogućnosti u sopstvenim strukama. Međutim, ako nisu to radili i zaposle se na svom prvom poslu, tek tada kreće njihova, zapravo formiranje njihove profesionalne ličnosti i tek tu počinju da uče, zato što taj konkretan deo kako se obavlja neki posao jako retko se uči i na fakultetima i u srednjim školama. Za većinu zanimanja. Tako da mislim da neformalno obrazovanje definitivno svako od nas je prošao, čak i ljudi koji kažu ja nikad nisam išao na te radionice. Ne, ali došao je na neki posao gde je imao neku obuku i to je neformalno obrazovanje. I to je nešto što nadograđuje onu teoriju koju mi izučavamo u školama i na fakultetima. Mislim da je apsolutno nužno i slažem se sa tobom, Marija, mislim da bi trebalo da se na nekom strateškom nivou napravi neki okvir koji to uređuje, promoviše, podržava. Toliko ima puno prilika. Meni je žao sada gledajući, ja na primjer sam odrastao ne znajući da je postojao Flex Yes ili kako god se zvao, dok sam ja bio u tim godinama, ja bih želao da sam išao u Ameriku na godinu dana u srednju školu. Nisam imao to iskustvo, na svu sreću otkrio sam YT ili nešto kasnije kad sam već postao preduzetnik, ali upravo to, da neko obaveštava o svim mogućim prilikama koje su zapravo u većini slučajeva besplatne i vrlo dostupne, čak i ako se plaća, one su prilično povoljne za vrednost koju pruže. Tako da mislim da potrebno je da postoji neki vid formalizacije i čisto podrške, ali i strateškog okvira koji to uređuje na način da opet mnogi ljudi, nažalost, i imaju neku vrstu zloupotrebe, rade neku vrstu zloupotrebe, ali imate kurseva koji se plaćaju, koji ne donose nikakvu vrednost, tako da treba odabrati nešto što je dobro, ima to stvarno svačega, mislim, svi smo bombardovani od strane i na Instagramu i na LinkedInu sa različitim kursevima upitnog porekla, treba probrati ono što je dobro i uglavnom one stvari koje su možda čak i najbolje su one koje se ne plaćaju. Setio sam se jedno pitanje iz procesa selekcije mentora za radionice, a to pitanje je tad bilo zašto znanje na ovim radionicama ne može da se nauči na online kursu u digitalno doba ili od veštačke inteligencije. Možete li da date neki odgovor na tako pitanje da bude inspiracija za druge stručnjake da pripreme ovakve radionice? Pa ja moram da priznam da ja sam se začudila kad smo Ana i ja napisale našu radionicu koliko je u stvari dobra. Jer ni mi nismo baš očekivale, jer ti se prijaviš tako što priložiš neki svoj predlog. I u stvari sa tom konekcijom nas dve i zajedničkim radom, naravno sa uvek u konsultaciji, sam ja u stvari shvatila, pa ja ne znam gde to kod nas ima, da ti krećeš od ukupnog kulturnog nasleđa Balkana, se sužavaš na to šta je tvoj lični izraz i onda na to kako tvojim ličnim izrazom i tvojom strašću prema nekoj temi možeš da pomogneš zajednici u kojoj živiš. I onda u stvari smo tako nekako spojili tačke za koje, to su sve neki fenomeni koji se sada javljaju, taj community building, to je sad ogromna tema svuda, to pojava trećih mesta, to moment održavanja zajednice, što je i u biznisu, sad, krećeš od izgradnje zajednice, ako hoćeš da radiš na brendu i na nečemu. I onda, u stvari, gde je ta zajednica kada pričamo o kulturi i o umetnosti, kako onda to da gradiš. I onda smo, u stvari, kroz diskusiju naišla na to kao šta su bitne teme
koje nisu ljudi spojili još, makar ne da sam ja ispratila da postoje na nekom kursu ili tako kod nas pričam, ima naravno u svetu, nismo izmislili toplu vodu, ali recimo meni je to bilo, i zato što ja nisam o tome ni razmišljala dok nisam krenula zapravo da se bavim posle nakon selekcije konkretnim pisanjem. Zajednica. To što si rekla, to je nešto što može postojati online, ali ne može izgraditi takve vid energije. Mi smo i dalje u dubini našeg bića homo sapiensi koji žive u grupama i kojima je potrebna zajednica. Tako da ta energija koja, mislim, to je dokazano i kroz celo ono zaključavanje sa COVID-om, ljudi su jedva čekali da se to završi i opet su se vratili događaj i možda čak čini mi se nekako manje zajednice su sada prisnije, prave se manje zajednice koje imaju veći nivo konekcije između članova. Ranije, makar meni se čini da je trend bio pravimo što veće zajednice, kažemo da imamo par hiljada ljudi, ne, sada manja zajednica koja se mnogo češće sastaje, koja razmenjuje ideje, koja ima slične stavove i slične interese. Upravo zbog toga mislim da je neformalno obrazovanje uživo nešto što je mnogo bolje nego online, zato što u tim pauzama ima tu puno razgovora. Meni su prilazili učesnici baš tokom pauza, kada nisu hteli, nisu se osjećali toliko ranjivo da podele svoju biznis ideju pred svima, oni su prišli meni na pauzi da podele i da im dam neki savet. To je nešto što u nekom online formatu ne bi moglo da se desi. Upravo taj neki nivo povezivanja i onda kada se sve završi, pa kada se malo još lično upoznamo posle završetka formalnog dela programa, izgradi se poverenje i, na primjer, sećam se te razlike u nekoj prisnosti između nas i učesnika i poverenja koje smo izgradili između prvog i drugog dana, potpuno nebo i zemlja. I upravo to je bilo moguće samo zato što smo se već upoznali, što smo imali večeru zajedno svi, što smo već neke fore podelili međusobno, upoznali se bolje ko šta voli, ko šta ne, i to je nešto što mislim da ne može, online format može da donekle doprinese, ali ne može da replicira to iskustvo. Sviđa mi se odgovor zajednice, jeste ovde fenomenalna stvar koju mi koristimo kroz sve ove godine, ali koju vidimo da i dalje nedostaje. Connect Us? Sjajan uvodnu temu. Pa mislim, eto, Vukašin i ja smo se upoznali prvo kad ste organizovani događaj sa Semom Patolikijom. I onda smo posle godinu dana otišli zajedno u Skoplje na, kako se zvao, Western Balkan Summit, gde su skupili alumniste iz različitih programa i naša grupa iz Srbije, bilo nas je 5, sedeli smo, svi su bili s različitih programa i nismo se poznavali i počeli smo da komuniciramo, videli smo koliko smo propustili što se ne poznajemo i onda smo došli na ideju da napravimo Connect Us, koji treba da uveže sve alumniste svih programa američke vlade u Srbiji sa nekom idejom da to proširimo i dalje i napravili smo platformu connectusalumni.com. Imamo za sada 60-70 ljudi koji se registrovalo, imamo neki problema s mailovima, stići će svima mailovi, ali eto, to je nešto što smo napravili kao zajednicu upravo zbog toga što smo videli da nam nedostaje i da opet imamo ljude koji imaju neko slično iskustvo prethodno, slična zanimanja i želimo da ih povežemo da mogu da naprave divne stvari zajedno. Tako je. Znači, ako je neko alumnista ovih programa u Srbiji, sad nadamo se posle i za druge zemlje, može da se pridruži. Smo se ostane za može da nas kontaktira i da se pridruži platformi i događajima koje ćemo imati. Tako. Fenomenalno. Hteo bih da baš krenemo na to sad deljenje znanja drugim stručnjacima. Znači, ako neko je stručnjak iz akademske sfere ili jednostavno iz industrije i želi da podeli svoje znanje, gde bi trebao da pokrene? Kako bi trebao da on formira tako nekakvu radionicu za mlade? Pa prvenstveno mislim da je neophodno odabrati temu koja mlade zanima. Mislim da je
upravo ovo što si rekao na samom početku, da su organizatori ideala zapravo prvo pitali učesnike šta vi želite čujete. I onda su napravili specifičan program, spisak tema i onda su nama dali, nas su odabrali kao mentore koji imaju iskustvo u tim temama i dali su nam manje više odrešene ruke, ovo su glavne teme, držite se ovih tema u okviru ovoga i vi odaberete koliko ćete duboko ići. I mislim da je to jako dobar pristup. Ja to zagovaram jer je slično kao i u biznisu. Ljudi uglavnom kažu ja imam super ideju, napravit ću milione, ali dok ne pričaš sa svojim korisnikom ili kupcem i ne vidiš da postoji potreba na tržištu za time, ti možda napraviš nešto fantastično, ali ako niko to ne želi da kupi, ti od toga nemaš ništa. Isto je tako i sa obrazovanjem. Mislim da se često prave radionice bez bilo kakvog istraživanja šta su neke teme koje su tu zanimljive, a sada u dobu i veštačke inteligencije i puno nekih različitih društvenih mreža ili čak i foruma, Reddit ili šta god je dostupno, vrlo lako može da se dođe do nekog malog uzorka da se ispita, imam ideju za neku radionicu. Mislim da ovo bi mladi ljudi želeli i sad opet treba definisati ko su mladi ljudi, jer ne može držati radionicu istu nekome koja je između 16 i 18 i onda posle možda od 20 do 25, to su već dve ciljne grupe, treba jasno definisati za koga je ovo važno i onda ispitati da li ta tema sa kojom sam ja došao ima smisla ovoj grupi. Ako ima, odlično, dobijemo feedback da izmenimo nešto i tek onda kroz različite kanale priđemo, ali tu su nam potrebni partneri poput American Councils, poput ambasade, poput bilo koga ko ima pristup različitim zajednicima da to promoviše. I evo Jarka, kod koga smo isti. Naravno Jarka, da. Marija, da li ti imaš savete za te stručnjake kako da priđu mladima? Pa, ja sam baš uvek za saradnju sa srednjim školama. To je nekako, tu su već okupljeni ljudi i opet razmišljala sam sad kad si pitao da li možda i neke nevladine organizacije, ali mislim da opet i oni imaju neke svoje članove i neke svoje zajednice ljudi koji su već tu, znaš, kao što sam pričala, znaš, i Đorđe i ja smo se cimali da to tražimo i to, a u stvari meni je nekako najznačajnije da dođem do ljudi koji možda im ne pada ni na pamet da tako nešto potraže i to je u stvari gde su oni to, osnovne, srednje škole, sad zavisi za šta i naravno, kao što je Đorđe rekao, pitati njih, jer mislim da se jako često nameće kao sad nama je bitno da pričamo o tome, mi mislimo da je to i džaba ti njima pričaš ako oni nisu shvatili da je to njima bitno. I onda s te strane nekako mislim da su sad i generacije dosta osvešćenije nekako. Čini mi se da mnogo brže odrastaju nego što smo mi odrastali kad sam ja makar bila u srednjoj. I meni se taj trenutak da ih pitaš i onda da nađeš način da ih animiraš naravno sa svim ikad multimedijalnim alatima, da im zadržiš pažnju, da bude zanimljivo, ali takođe mislim da kao je danas jako važno samo pozivati ljude da pričaju, da dele mišljenja, jer meni je to nekako najžalije što se nekako, ja sam se uvek u srednjoj osjećala da nisam pitana i verujem da je i sad tako. I da u stvari na te različite načine sa tom komunikacijom pa praviti nešto zajedno, jer opet i na idealu da, mi damo neki okvir, ali u stvari oni taj okvir ispunjavaju sve vreme. I onda ti se njima prilagođavaš stalnost u nekom dijalogu oko toga da, ti si stručan, ali takođe, znaš, ti gledaš u kom smeru ide njihovo interesovanje, šta je njima u tom smislu potrebnije i onda se prilagođavaš i ti već znaš u koji kanal da ulivaš. Tako da s te strane ja mislim da treba, posebno ako imaš želju, ako imaš stručnost, da treba to da deliš, apsolutno, ne da gatekeepuješ nikad svoje znanje šta si ti naučio, ali opet biti pažljivi sa tim da kao ne pričaš u njih, nego da stalno bude interakcija. Onda ako neko neće, ne možeš ni ti sad na sve strane. Potpuno, okej. Ja bih samo dodao ono što je mene najviše oduševilo, jako sam dolazio sa tim nekim strahovima da klinci neće biti dovoljno fokusirani i da će da
budu manje više, da ćemo morati da se borimo za njihovu pažnju. Ono što mene impresioniralo jeste bila ta njihova energija i ta posvećenost i ta želja za znanjem, da su oni, čak i kad smo imali, kada malo se zadržimo sa nekom diskusijom i malo kasnimo na pauzu, oni dalje postavljaju pitanje, kao nema veze, kao pauza, pusti pauzu, mene zanima ovaj. I kada vidiš da su ti mladi ljudi toliko motivisani i toliko energije imaju, toliko žele da doprinesu i onda kad međusobno daju savete jedni drugim i pomažu se, to je mene, na primjer, dosta motivisalo, meni je vratilo puno neke energije, ja sam otišao tamo sa nekom idejom, ok, ja ću sada nešto tamo da pričam sa tim ljudima, preneću svoje znanje i to je to, ne, ja sam se vratio i pričao sam o tome mesecima koliko je bilo pozitivno iskustvo za mene i koliko je meni prvo i poboljšalo pogleda na mlađu generaciju, ali istovremeno i nekako stvarno dati energiju i dati neku nadu da će sve biti okej. I mislim da upravo što si rekla, ne treba ljudi da gatekeepuju znanje. To je, mislim, nešto najgore što svi možemo da uradimo i upravo mislim da podelite znanje, dobit ćete nešto nazad za uzvrat, možda ćete i nešto naučiti od njih, pošto stvarno, naročito kada pričamo o polaznicima koji su flex alumnisti, koji su ipak onako hand-picked, ručno birani, proveli neko vreme u potpuno drugoj kulturi u Americi, u drugačijem obrazovnom sistemu i onda se vratili ovde, to nisu svakodnevni klinci, to su deca koje stvarno su jako fokusirana, jako žele da nauče i mislim da od njih može zaista puno da se nauči. Fenomenalno. Teo bih da vas pitam za vašu stručnu temu, sa vašeg ideala, da li se sećate nekih poruka koji su jako značili vašim učesnicima, koji ste dobili najveći feedback, najveći pozitivnih utisaka? Da li imate neku određenu lekciju, određeno znanje tada koje ste podelili? Pa evo ja sad razmišljam, meni je to koliko u stvari na kraju je to vrlo jednostavna stvar. Znaš, ako pričamo o kulturnom nasleđu, to sad zvuči kao bože, o čemu ćemo sad da pričamo, istorije, ja se prva užasavam istorije, ali mislim to u srednjoj, kao nikad mi to nije bilo preterano zanimljivo, način na koji se predaje i to, ali ovde mi je bilo baš taj trenutak koliko je zanimljivo istraživati naše nasleđe, koliko je zanimljivo istraživati ko smo mi sad i na tim različitim primerima. Ne znam, na Tajlandu recimo postoji muzej identiteta njihovog u 21. veku, što znači biti Tajlanđanin u 21. veku i onda smo o tome recimo pričali što znači biti kao tinejdžer na Balkanu u 21. veku i onda u tom smislu pravili pričali o tim nekim kao šta su te kapsule za nas danas, znaš kako mi možemo te neke inicijative, recimo ne znam, ljudi dolaze iz nekih manjih mesta, kako možemo neke naše uspomene iz tih manjih mesta da čuvamo, znaš, koliko nam znači, recimo ne znam, ja kad sam odrastala sam imala neke prostore koje danas više ne postoje, da li postoje neki način na koji možemo da čuvamo to sećanje, ne sad mislim sećanje naš od pre 100 godina, nego sećanje u odnosu na pre 10 godina. I recimo živim, ne znam, u blokovima na Novom Beogradu, koji izgledaju potpuno suprotno sad u odnosu na to kako su izgledali pre 15 godina, na primer. I onda u tom smislu to neko očuvanje koje je nama blisko i u stvari ta tema koliko je, iako zvuči možda kao bauk i kao nešto što je veliko i što je možda nepotrebno zašto bismo se time bavili, u stvari shvatiš koliko to jeste neki deo tvoje svakodnevne rutine, života, tvog izraza, jer to su došli ljudi koji su hteli da se bave nekim kreativnim izrazom i nekom umetnošću i pričanjem priča i onda koliko ti treba, koliko je to u stvari lako, samo treba da vidiš koji su alati za pristupanje sebi. Fenomenalno. Đole? Pa ja bih izdvojio dve stvari. Jedna je bila pravilo budžetiranja, mislim da je to svima ostalo u glavi, baš smo imali onako onaj slajd, 50% za potrebe, 30% za ušteđevinu, nešto se odvoji, 20% za nešto što možda želiš, karte za koncert ili tako dalje. I svi su se tu baš onako uhvatili, jer im je bilo vrlo konkretan alat kako mogu, neki od njih su već krenuli da rade. I već su
krenuli da primaju prvu platu koja nije sjajna i dalje ih možda pomažu roditelji, ali oni su se sa tim alatom prilično stavili sebi u glavu neki okvir, ok, ovo je način kako mogu da razmišljam o novcu da bi uštedeo. I ono što je meni tu pokazatelj da je to možda bila najupečatljivija lekcija za njih je bilo to što nakon deo programa svi oni imaju svoje mini projekte gde u svojim zajednicama nazad kući rade i prenose to znanje koje su stekli na idealu. Većina od tih projekata je bilo upravo to kako budžetirati, što za osnovnu školu, što za srednju školce, što za studente na fakultetu, tako da mislim da je to bila jedna veoma efektivan alat koji smo podelili s njima. Drugi je bio nešto što sam ja lično želeo da prenesem kao neko koji ima puno iskustva u preduzetništvu, jeste da mi slušamo preduzetništvo kao da je to nešto sjajno i da svako treba to da proba, međutim one loše strane preduzetništva, odnosno koliko to zapravo zahteva vremena, nekih ličnih odricanja i tu nisi sam svoj šef, već ti je svako drugi šef, o tome se mnogo ne priča. Tako da ceo taj segment oko preduzetništva smo počeli sa time da li imate mentalni sklop da budete preduzetnik. I baš mi je bilo drago da već posle te neke prve vežbe koju smo odradili, jedna devojka samo rekla, ja sam mislila da ću biti preduzetnica, ali sad ste me razuverili, ja želim da radim za platu. I meni je tu bila jedna velika lična pobeda, zato što možda bi ta devojka ušla u nešto, onako prilično vođena tom nekom opštom pričom kako je preduzetništvo wow i možda bi se slupala, možda bi uspela, ali možda bi se slupala, jer ipak skoro 90% novih firmi ne uspe i to bi bio veoma veliki, težak mentalni napor. To je nešto o čemu se ne priča i meni je mnogo bilo drago da smo uspeli prenesemo i tu poruku i da smo odmah videli reakciju i povratan efekt da je na nekoga delovalo i da je rekao ne, drugi su bili, to sam ja se uklapam u ovaj mentalni sklop i ja želim da nastavim, naročito jedna devojka koja je već imala biznis ideju oko presovanja cveća i prodavanja saradnje sa salonima za venčanja, da bi oni presovali ove bidermajere ili ukrase sa stola mladenaca, presuju da bi sačuvali za večnost. Eto, ona je sad dobila dodatnu inspiraciju, već je napravila biznis plan i krenuće da testira, neće odmah pokrenuti biznis, nego će krenuti da testira da li su, na primjer, saloni za venčanja zainteresovani da ponude tako nešto svojim klijentima, pa će vidjeti ako dobije pozitivan feedback, pokrenuće biznis, ali kreće sa tim malim koracima, tako da smo doprineli, nadam se da se mnogi od njih neće slupati na prvu loptu. Fenomenalno. Sad bih ja htjela da čujem to predavanje. Možemo. Ne, ono što je meni bilo fascinantno, toliko su i učesnici sa našeg predavanja pričali drugim učesnicima na drugim temama, da su svi onako stalno dolazili, pa ajde i nama nešto pričajte. I videli smo, na primjer, baš Angie i ja pričali smo posle radionice, toliko vidimo da postoji čak i kod starijih ljudi ta rupa u znanju oko tih nekih osnovnih stvari, kako upravljati novcem, kako investirati, kako započeti biznis pametno, ne samo kako započeti, svako može da ode u APR i da registruje firmu, da jednostavno mislimo da ćemo nas dvoje da nastavimo, pošto imamo sad super materijal, da to radimo na svoju ruku ili da tražimo partnere za tako nešto, pošto nam je jako baš prijalo i mislimo da ima interesenata. Hvala na pozitivnom feedbacku tržišta. Tako da, eto, bit će prilike, siguran sam. Ali svakog podelit ću prezentaciju. Fenomenalno. Mene zanima, da li ste vi naučili nešto od vaše te publike, od mladih? Pa kako da ne? Mislim, meni je prvo bilo, jer mi smo počeli našu prezentaciju o tome kao, ok, znamo kulturno nasleđe, znaš kao šta je to, šta se dešava, sa primjerima u stvari koje su neke zanimljivi primjeri iz celog sveta, šta su ljudi radili da očuvaju kulturno nasleđe, a da je nekako blisko da možemo to da primenimo i u našem ličnom životu, ne mora čak da bude ni javno, nego nekako
za možda neku našu arhivu i zanimljivo mi je bilo koliko su ljudi bili kao, aha, pa ja sam imao ovo ovde, jer mene su ti primeri, jer to je nekako, znaš, uvek nešto u tom smislu izmisliš novo, znaš, kao u umetnosti, znaš, i inovativnost se jako, nekako teško se dolazi do toga, jer, znaš, kao sve je napravljeno, sve je tu i onda nekako sve teže i teže dolaziti do novih ideja, tako da je meni bilo to prvo značajno, a drugo, meni je samo bilo do toga kako smo dinamiku napravili kao cijela grupa, jer su se ljudi toliko opustili, toliko su želeli da rade i oni, recimo, na kraju ideala, oni imaju zadatak da od svega što su naučili naprave svoje mini radionice, pa onda idu u osnovne škole i imaju čas i to predaju. I meni je recimo u tom trenutku bilo na koji način su oni svo to znanje primenili, da je meni bilo zanimljivo da gledam taj tok misli i taj kreativni proces, kako su došli do nekih zaključaka i koliko su se super snašli u tome i zapravo što mi je bilo drago što se svako stvarno interesovao za to što je pričao. Nije bilo kao ajde da odradimo, nego je baš su pristupili analitički sa strašću i sa razumevanjem da to prenesu i ostalima, tako da su onda u stvari drugo koleno dece je došlo do istih. Pravo nasleđe odmah. Da. Prvo to, taj nivo kreativnosti, kako nešto što smo mi spakovali i prezentovali, oni su uspeli to da prebaci kroz svoje reči, na neki svoj pristup to podele mlađim od sebe. Meni je to bilo fascinantno, ali koliko smo uspeli da ih inspirišemo da podele sa nama neke različite teme, ono što mi je bilo najzanimljivije, mnogi od njih su počeli, kad smo prošli ovo pravilo budžetiranja, ovo ćemo da ispričamo mojim roditeljima kao da znaju, ili kad smo pričali nešto o bankama, kako birati banke, kao moj otac drži sve pare u slamarici, sad ću ga naterati da počne da ulaže u neku štenju ili da investira, pošto je to nakupio. Baš onako bilo zanimljivih nekih porodičnih priča, kako su se identifikovali sa onim što smo mi pričali kroz neke svoje lične primere i tako smo saznali za različite porodične biznise i neke zanimljive situacije. Mnogo je bilo zanimljivo naučiti od njih, ali prvenstveno ta inspiracija, videti kako oni uspeju nešto što smo mi mislili to je tako upakovano na najbolje moguće rečeno, da još bolje pojednostave, upakuju i daju klincima koji su još mlađi, koji su zahtevnija publika za takve teme i da se klinci oduševe, da bukvalno morali smo produžimo taj čas u školi koji je bio, jer nisu hteli da prestanu da rade na radionici. Fenomenalno. Hteo bih da se vratim stručnjacima i sad spomenuli smo vaše teme. Da li ste od mladih na svim ovim radionicama i svim našim zajednicama čuli već neke teme koje već sada interesuju mlade, tako da mi sad možemo da poguramo stručnjake da se već krenu sa tim temama da rade? Pa ja bih rekao sada ono što je hot topic, svih hot topika, veštačka inteligencija. Ovogodišnji ideal je kao zahtev imao da mi kroz ceo program prožmemo veštačku inteligenciju i to smo radili kroz neke konkretne vežbe kako pravilno koristiti za planiranje budžeta, kako ne treba koristiti, ali mislim da sada u dobu kada je bukvalno moguće da svako napravi svoju aplikaciju ili neki svoj softver, ta neka edukacija o tim nekim osnovama, jer opet nije to tako jednostavno kao što ljudi kažu da ti napišeš, on ti napravi nešto, ali treba to podići na neki server, ako će se to komercijalizovati treba postojati neke određene bezbednostni protokoli koji za većina ljudi ne razume, možda će i razumeti osnove koda, ali toliko ima toga još preko svega da se nauči, meni se nekako čini da ceo taj voz sa veštačkom inteligencijom ide u pravcu da većina ljudi će praviti i kompanija, ali i individualaca, pravit će nešto za sopstvenu potrebu, da reši sopstvenu potrebu, ali opet može na taj način da napravi neki veći rizik ako se to ne uradi kako treba. I generalno kako pristupiti, kako pametno koristiti, kako to koristiti na štedljiv način, zato što tokeni se troše vrlo lako. Mislim da je to nešto što će
što je definitivno svima na umu, i starijima i mlađima, ali ovi klinci jako već dobro znaju, njima je to već sada sastavni deo, ali opet vidim da i dalje ga koriste na nekom najosnovnijem nivou, treba to podići nešto ozbiljnije, stvarno iskoristiti taj potencijal koje veštačka inteligencija pruža. Fenomenalno. Marija, da li bi ti savjetovala da stručak krene da se bori s nekom temom sad? Pa, meni jeste tema, mislim da je to zapravo jako često na Idealu svake godine, bude to tema mentalnog zdravlja, ali u stvari i malo nekog to, mislim da kad sam ja predavala, bilo je mentalno zdravlje zajedno sa nekim kao adulting, mislim da je bio taj tako su ga nazvali, to neko istraživanje sebe, kao svoje ličnosti, neke stvari kao kod odrastanja, više neke praktične možda teme koje ti treba, mislim da je bilo čak i o budžetiranju nešto kratko što se toga tiče, i mislim da stvarno u svetu kakvom živimo danas ti malo treba da se sabereš, i da te neko kroz to povede i da te nauči kako da koristiš sve alate koje imaš i da nastavljaš što se tiče i u profesionalnom životu i u tvom ličnom i nekako u komunikaciji sa ljudima. Mislim da su to teme za koje bi se ja lično zalagala da budu prisutne. Hvala puno. I evo onda za kraj, da li imate neke zaključke da motivišu mlade da nastave, da budu deo neformalnih edukacija, i za stručnjake kako da rade na predavanjima, radionicama za mlade i da dele svoje znanje? Pa naravno, mislim, sve što smo rekli od početka sad u stvari ide ka tome da, ako već formalno obrazovanje ne pruža ovo što ovi različiti programi pružaju, posebno ako su besplatni, posebno ako okupljaju, što ti kažeš, hand-picked ljude iz industrija i preko celog sveta, mislim, ne pričam sad o Idealu, nego i o drugim programima i Američkog saveta i još drugih organizacija i van, da baš treba koristiti, zato što kao što je Đorđe rekao, ti na internetu sad imaš mali milion kurseva, sad ko zna da li je to dobro, da li nije, ali postoje već stvari u etru koje su dovoljno dugo prisutne, koje su proverene, koje imaju već veliku mrežu ljudi, opet pričamo o zajednici, ti ulaziš u neku zajednicu i to ti je zapravo jako važno i za tvoju karijeru, ako ćemo da pričamo o tome, jer mislim da sam ja svaki posao do sad dobila tako što sam bila u nekoj zajednici, neko je čuo šta ja radim i bilo im je to potrebno. I mislim da se dosta fleksovaca ili bilo kojih alumnista programa Američkog saveta može sa tim da se poveže. Tako da moj neki zaključak bi bio živeo Ideal i živelo svo neformalno obrazovanje i sve te prilike i mislim da treba ići, jer ne može nikako da ti naškodi. Najgore što može da bude jeste da ti bude dosadno, a čak je to kao 1% da se to desi. Tako da to je od mene. Hvala, Marija. Čak i ako ti je dosadno, imat ćeš vrednost upoznavanja drugih ljudi koji su došli na taj program. Ja uvek kažem, ovaj program razmena na kojem sam ja bio u Itili, bili smo 5 nedelja u Americi, 40 plus preduzetnika iz cele Evrope. Prvo smo bili zajedno 2-3 dana i onda smo se razbacali po celoj Americi, ali možda najveća vrednost pored svih kontakata tamo koje sam stekao i klijenata koje sam dobio dok sam bio tamo, možda mi je bila, ne možda, sigurno jeste ta mreža ljudi. Evo, ja sam se prošlog vikenda vratio iz Gruzije gde smo mi pravili neformalno okupljanje. Prošle godine smo bili u Hrvatskoj, već smo dogovorili okupljanje za Španiju sledeće godine i to nije samo, da kažemo, druženje, to je i razgovor o poslu. Svi smo preduzetnici, svi imamo neke ideje, sarađujemo, jedni drugima pomažemo, tako da neformalno obrazovanje donosi i to, tu neku mrežu poznanstva i tu izloženost. Da ljudi mogu da te vide, da te primete kao što si ti dobila poslove. Upravo je tako, mislim, dosta ljudi misli da će dobiti posao tako što će sedeti i samo na LinkedInu se prijavljivati na Easy Apply oglase, ali nije tako, ipak je potrebna neka mreža da bi se ljudi kada su u istoj mreži, kada su u istoj zajednici, već je tu jedan stepen poverenja dosta viši nego kada ti dođeš onako od spolja.
To bih rekao da je jedna dobra stvar. Druga stvar koju bih preporučio svima koji traže neformalno obrazovanje ili žele da postanu deo toga, Istražujte, pitajte Claude, pitajte ChatGPT, pitajte Gemini šta ima, šta je vama dostupno za vaše godine, za vaše obrazovanje, za vaše teme. Pretražujte, idite na događaje, kad god vidite neke događaje, nikad ne znate šta događaje. Nekad će događaj možda biti dosadan, ali nekad ćete naučiti da postoji neki program ili ćete upoznati nekog ko će vam spomenuti da postoji neki program. Ja sam tako za Vojtili saznao. Bio sam na nekom dosadnom programu koji me nije zanimao, upoznao sam jednu devojku koja me spomenula, da, bila sam u Americi 5 nedelja, kako, gde, šta? Na kraju ona mene preporučila, ja sam tako otišao u Ameriku i stvarno je bilo neverovatno iskustvo i mislim da toliko ima prilika i kroz razmene, da li Erasmus, studentske razmene ili odlazak da se provede godinu dana u srednjoj školi u Americi ili upravo ove preduzetničke razmene, zaista ne samo to, i ovde na lokalu i domaći nevladine organizacije, različiti organizatori, ovde u Arku ima puno dešavanja. Mislim da je samo neophodno da ostane ljudi informisani, da pretražuju, da stalno budu aktivni, da traže to, jer kada, nažalost, većina ovih programa nema velike budžete za reklamiranje, da plaćaju reklame, neke kampanje, tako da uvek dobro biti umrežen sa pravim ljudima koji idu na takve događaje i ići što je više moguće da bi se naučilo, da bi se čulo, da bi se videlo, nikad ne znaš gde će to da završi. Tako da to je moj savjet za sve. Oni koji traže da predaju, da budu predavači, isti savjet. Idite, istražujte, pričajte sa vašom ciljnom grupom šta misle da im je potrebno, šta bi želeli da čuju i na osnovu toga pravite vaše programe. Fenomenalno. Pa, Marija, Đorđe, hvala vam puno na gostovanju. Hvala tebi. Hvala na pozivu. Ok, hvala što ste bili sa nama u ovoj epizodi podcasta u Arku. Hvala Arku što nam je ustupio ovaj prostor, da imamo fenomenalan razgovor. Hvala Flex programu razmene i Vojtili programu razmene što nam je dao tako fantastične alumniste. I nadamo se da ste inspirisani da budete deo ovakvih edukacija, radionica i da stvarate takve stvari u vašoj zajednici. Hvala puno i doviđenja.